Ogledalce, ogledalce moje, kako li nam se sudbine kroje? Pokaži nam sve priče koje pred nama stoje. Ovo je moj podli svet, podli svet. Poznata oredonska deca. Okej, Freddy, kanđak sebi. Ali tek što sam ih naoštrila. Šali se, bar mislim. Pogledi ovo dvoje, preslatki su, muha mi je. Hej, ne smiješ tako da razgovaraš sa nama. Šta ćeš, molim te, reci uraditi povodom toga? Ja ću. Tako sam i mislila. Kada budem napravila žurku, ja te neću pozvati. Stvarno moramo da ih naučimo kako da spuštaju druge. Sjećaš li se tvoja mama nadmetanja koje smo organizovale? Tvoja mama je toliko slaba da i bakice pomožu da pređe ulicu. Tvoja mama je toliko slaba da umjesto otrovnih jabuka pravi pite od jabuka. Tvoja mama je toliko nežna da su jedine čini koje bace čini plakanja. Tvoja mama je toliko nežna da mačke pokazuju njene slike. O, dobra. Tvoja mama je toliko nežna da je kao jastuk. Kao bi rekao, vi ste dosadniji nego što sam mislila. Okej, mi se možda ne mrštimo i ne nosimo crno, ali nismo dosadni. Tako je. Možemo biti pokvareni isto koliko i vi. Tako je. Možemo? Da. Gledaj ovo. O ne, šta sam uradio? Dopusti da pomognem. Ima li neko lepak? Platit ću za svu načinjenu štetu. Gledanje kako ovo radi je gore od bilo koje kazne koju sam doživjela. O da, moramo da ih sklonimo odavde pre nego što se još neko pojavi. Hoćemo li ići u zatvor? Morate da se sklonite, ne želim da drugi znaju da ste ovde. Ne znam ni kako smo dospeli ovdje. Mislim, u jednom trenutku sam brisala boju sa Jordanina lampe, onda... To je to! Lampa! Želela bih da možemo da je pitamo kako smo... I onda, moji dragi, uzmete 2 prstohvata šećera. Zdravo. I je li ovo loš tajming?